Još je Duško Radović konstatovao da toliko malo ljubavi među nama ima da onaj ko ume da voli, ništa drugo ne bi trebalo ni da radi. I danas pričamo o ljubavi i sitnicama koje vaš najljepši dan i svadbenu proslavu mogu učiniti baš onakvim kakvim ste želeli da budu. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Venčanje od A do Da, a na tom putu danas će nam društvo praviti voditeljka Aleksandra Gudelj. U narednim minutima saznajemo zašto Aleksandra Gudelj na svom građanskom venčanju nije smela da poljubi supruga i zbog čega joj se nije dopao sopstveni Biedermajer. Otkrivamo zašto svaki mladoženja treba da prenese svoju nevestu preko praga i kako bi svaki muškarac trebao da izgleda tokom letnjeg venčanja. Voditeljka Prve televizije i njen izabranik ove godine proslaviće 6. godišnjicu braka, pa će tako u narednim mesecima njihova kuća biti puna radosti, ali i gostiju. 8. juna nam je godišnjica veze, Veljkova i moje, kada smo se, da kažem, prvi put smuvali ili jel, kad ste nekako u vezi i sa dečkom ili u obrnutom slučaju, to onda bude godišnjica veze, znači 8. juni, to stvarno proslavljamo, mnogo nam je drag taj datum, a onda posle 8. juna sledi 29. jun, na moj rođendan smo se venčali na Mauricijusu, tamo smo vodili naše roditelje, kumove i napravili smo onako neko, da kažem, uže venčanje, matičar nas je venčao i hteli smo da to ne bude u Srbiji, da odemo negde na neku egzotičnu destinaciju i da se venčamo, eto u ovom našem slučaju na Mauricijusu, i posle Mauricijusa usledilo je i to veselje ovde. Nije moglo da protekne, a da ne slavimo sa rodbinom, svim prijateljima, kumovima, i onda 25. jula slavimo svadbu ovde, to je bilo crkveno venčanje i bilo je mnogo lepo, sa mnogo zvanica i tako da, Boga mi, tri godišnjice svake godine. Običaj da mladoženja svoju dragu prenosi preko kućnog praga postoji u mnogim kulturama i traje već vekovima. Mlada je do udaje živela kod svojih roditelja, a nakon venčanja prelazi u kuću svog supruga i postaje deo njegove porodice. S obzirom na to da se smatralo da duhovi predaka žive u pragovima, mlada se prenosi kako ih ne bi nagazila. U Engleskoj mladoženja to čini kako bi je zaštitio od zlih duhova koji se nalaze ispod praga, a u nekim drugim kulturama se verovalo da će mlada u kuću doneti nesreću ukoliko se zaplete na pragu, pa zbog toga mladoženja unosi u kuću. Čak i nakon mnogo vekova mladoženje i dalje prenose svoje mlade preko kućnog praga i pored toga što nisu upoznati sa simbolikom tog čina. To je bilo onako slučajno u jednom restoranu, ja sam bila sa drugaricama, on sa drugovima, bratom, i on voli da se našali, i kada sam ja ušla u restoran, pogledao me i rekao, aha, ovo je moje. I to je bilo to, kao svi su nešto krenuli da komentarišu i kao, ne, ova devojka je moja. To se završilo na tome, nismo se upoznali to veče. I onda je on prosto došao posle do moje drugarice najbolje, do njenog broja telefona. Oni su organizovali večeru, da ja ne znam, ja otišla onako potpuno nespremna sa nekim repićem, farmerkice, nenašminkana, nas dve uplatile neko letovanje i kao povod je bio u stvari da proslavimo letovanje. Ja rekao, ajde, važi, idemo negde da sednemo kao na neku večeru, dolazimo. I odjednom ispada kao i Veljko je tu. I ja onako je gledam zbunjeno, rekao, šta se dešava, nisam u toku. Pa ništa, kao ovo je bilo iznenađenje. Eto, kao Veljko je hteo da te upozna, zvao me, došao do mog broja i
kao organizovali smo tako, mada je on meni to prvo veče zapao isto ovaj za oko, iako kažem to nije bilo, možda se desilo posle 2-3 meseca da smo se mi upoznali, viđali smo se po gradu, ali ovaj, niti on nešto želeo meni da prilazi na taj način, klubovi, restorani, gužva je, buka, muzika i onda kao šta da se upoznajemo tako, ne, kao želim da te izvedem na neku večeru, ali da ja ne znam. I, ovaj, i od te večeri je sve krenulo. Tu smo se upoznali, da kažem, sprijateljili ili kako god, razmenili brojeve, krenuli da se viđamo. Nekako su odmah tu proradile varnice. Ja sam bila ovaj, pre njega, da kažem, slobodna, nisam bila u vezi, bila sam sama i nešto nisam ni želela da ulazim u neke veze, da upoznajem uopšte ovaj, ljude. Trebala mi neka sloboda i malo odmor od kao neke veze. I, ovaj, i rekla sam sledeći kog upoznam, izađem sa njim na piće, taj će biti moj muž. I onda su se posle drugarice stalno šalile kao ne mogu da verujem, kao stvarno je Veljko na kraju ispao tvoj muž, što evo i dan danas, Bogu hvala, je tako i tako je sve nekako počelo. Zabavljali smo se mi ovaj, neko vreme, onda smo posle nekoliko meseci u stvari počeli da živimo zajedno. Prosto čovek kad nađe svoju drugu polovinu, to je to, oseti se, ja mislim to i posle 2-3 nedelje, mesec dana, ne treba tu mnogo, ako ste vi našli svoj plus i tog nekog ko vama odgovara, to je to, za moj pojam, ljude privlače iste stvari i ono kad se kaže kao privlače se suprotnosti, ne, ja mislim da je potpuno obrnuto i mi smo nekako već tad znali da smo jedno za drugo. I onda me je odveo, bili smo u Barceloni, otišli smo kao par dana na odmor, za 1. maj bio je 1. maj, kao ajde idemo do Barcelone, ja nisam nikada bila, ajmo da vidimo Barcelonu. Otišli smo da vidimo one magične fontane koje, jeli, puste se one muzike, muzika, fontane plešu, ja sva tako, jao, divno, super, idemo još, on je poveo i brata koji nas je snimao. I ovaj, Ognjan stane kao da nas slika, ja se nameštam frizuru za slikanje. I vidim sad tu nešto se dešava, reko, Ogi, jesi slikao? Ne, Ogi klima glavom i sam u jednom momentu Veljko vadi prsten i ovaj, naravno usledi ono čuveno da li želiš da budeš majka moje dece, da se udaš za mene i tu se svi rasplačemo, ja kažem da i tako je sve bilo romantično i slatko. Pored sudbonosnog da, mladnici se na večnu ljubav obavezuju i burmama. Ovi bračni simboli mogu biti još jedinstveniji i vredniji, te ako želite da vaše burme budu posebne, iz Zlatare Panić stižu nam odgovori na najvažnija pitanja o graviranju prstenja. Graviranjem burmi, mladenci će u svakom trenutku imati priliku da se podsete lepih reči ili događaja vezanih za određeni datum. Takođe, prstenje sa posetom je unikatno lepše i vrednije. To je stvar, zapravo volja mladenaca, da li žele ili ne da se izgraviraju burme. Najčešće se graviraju imena muško, imena ženskoj burmi i obrnuto. Sve češće se gravira, na primjer, i datum venčanja. Da, mada postoje primjeri kada se gravira i, na primjer, neki njima bitan datum koji ne mora biti datum venčanja, recimo datum kada su se upoznali. Takođe je interesantno, pored tih imena, gravura nekih ličnih poruka. Mladenci obično svoje posete graviraju na unutrašnjoj strani burme. Ako vaše burme imaju neki detalj ili cirkone, onda je ta strana bolji izbor. Međutim, graviranje može zanimljivo da izgleda i na spoljašnjoj strani. Vrlo popularna varijanta graviranja burmi su inicijali mladenaca, na primjer sa datumom venčanja. Ima i toga, na primjer, da izgraviraju sa unutrašnje strane omiljeni stih neke svoje pesme. Otisak prsta na spoljašnjoj strani prstena predstavlja jedinstven ukras. Otisak prstiju je baš onako specifična vrsta gravure i u pitanju je ručna gravura, pošto samo tako može da se izvede. To je onako vrlo jedinstven oblik graviranja. Na muškoj burmi gravira se ženski otisak prsta, a na ženskoj burmi se gravira muški otisak prsta i to je nešto što njih baš onako čini upečatljivim i originalnim. Burme se najčešće graviraju sa unutrašnje strane i to je onako vrlo intiman moment jer samo onaj ko nosi burmu može da vidi šta piše na njegovoj burmi.
U poslednje vreme dosta često je popularno i graviranje burmi s polja, znači tu mogu da budu ili na primjer imena ili datum ili neki floralni motivi ili nešto što znači tim mladencima. Sve burme izrađene u Zlatari Panić mogu da se graviraju sa unutrašnje strane i ta usluga je besplatna. Ako je vaše venčanje zakazano, a burme već kupljene, preostaje vam samo još da izaberete na koji način će vaše burme biti izgravirane. I naravno, srećno venčanje! Veljko i Aleksandra, sudbonosno da, izgovorili su najpre na Mauricijusu. To je bila Veljkova želja da sa našim najbližima odemo negde i da se venčamo, kažem opet, na nekoj egzotičnoj destinaciji, jer to je nešto što ostaje za ceo život. To je nešto što je ipak drugačije i na neki način posebno nego da smo se, naravno, pošto smo ovde imali crkveno venčanje, sada je došao matičar i to sve odradio. Ovako smo iskoristili, otišli smo na jedno letovanje, jelo, živali, kupali se, ali ujedno i organizovali to venčanje. Bilo je mnogo lepo na plaži, u stvari na nekom na ponti jednoj koja se nalazila onako na moru. Lepo su to sve organizovali, ukrasili i tako dalje. Došao je matičar, imali smo kumove, mislim sve je bilo regularno. Posle kad smo se vratili u Srbiju, išli smo ovde kod našeg matičara da to priznaju. Što se tiče Mauricijusa, to je sve mnogo lepo organizovano, ne samo tamo, nego bilo gde u tim hotelima, da kažem, koji organizuju venčanja. Oni već imaju agenciju koja se time bavi i onda ne morate mnogo da razmišljate i da lupate glavom o zid sad šta će i kako biti. Tamo su nas jako lepo dočekali, odme došao agent, predložio nam prosto kako bi to moglo da izgleda. Venčanje su uglavnom bilo organizovana ili na plaži ili u restoranu koji se nalazi tu u blizini plaže. E, onda sam ja videla tu pontu i onako me to oduševilo i zamislila sam da to baš bude tu. Pitala sam ih, rekli su da nikada nijedno venčanje nije održano tu, da kažem, nisu nikada to tako ukrasili, ali da nije nikakav problem, da će da nam izađe u susret, to su sve sredili. I onako zanimljivo, mnogo nema ljubljenja na javnim mestima i onda kad smo došli u opštinu, mi onako krenemo na blic, to je prosto navika, jel, da se poljubimo, a sad organizator što je bio sa nama onako skoči kao ne, ovde nema kao ljubljenja, to je kao zabranje. Ovo je kao ipak javna institucija i rekao pa nismo ništa mislili i onda smo se šalili. To je samo rekao bila prosto navika i mahinalno smo krenuli kao ne sve u redu, ali eto to je jedna zanimljivost koja je kao. Veoma popularan datum za venčanje je 14. februar, odnosno dan zaljubljenih, ali verovali ili ne i 1. maj. Uskrs je također jedan od omiljenih datuma za svadbene proslave kojim započinju majske svadbe. Ipak od odabira datuma, važniji je odabir prostora koji će vam omogućiti da ispunite sve vaše snove. Meni je čast i zadovoljstvo da vas ugostim u jednoj od najlepših palata gde se ostvaruju bajke, a to je Hotel Metropol Palace. Kao što vidite, ovaj predivan pogled na Tašmajdanski park je upravo iz našeg najlepšeg mladenačkog apartmana koji zovemo i Beograd apartman, zato što pogled se prostire na najlepši deo Beograda. Ovde u našem hotelu se organizuju venčanja od velikih tradicionalnih do modernih ili skromnih intimnih ceremonija. Postoje različiti zahtevi naših mladenaca, a takođe oni sve to rade da bi se osetili posebno na taj dan i da se njihovi gosti osete posebno. Znali smo da postavimo i romantični bicikl, da crveni tepih ide od početka Metropola, da svaki auto svadbarski bude prekriven ružama, tako da je ceo parking Metropola u jednom momentu bio prekriven laticama ruža. Imali smo i prilike da organizujemo ceremoniju stranaca koji su želeli baš ovde da, ili mešovitih brakova koji su želeli ovde da organizuju venčanje, a to je zaista bilo kao iz filmova pod belim tendama, sa belim stolicama, violinama. Takođe u skladu sa našim standardom, a to je da mladenci su princi i princeza,
za nas i mi zaista želimo da uveličamo njihov dan jer je i to naše zadovoljstvo iskreno i zbog toga organizujemo im pre i posle venčanja paket u tretmane u spa centru gde mogu da uživaju u masažama ili devojke da organizuju devojačko veče tako što se počaste nekim tretmanima lica koji se nalazi u našem hotelu gde imamo i prelep bazen, takođe i terasu za sunčanje, da zaista upotpunimo taj događaj. Ja sam tip koji voli uske haljine, da tako kažem. Ne volim to ništa da je široko, ogromno. Prosto ja se ne osjećam najprijatnije i tako mi je onda i venčanica bila uska. Jednu sam nosila na Mauriciju, nisam htjela prosto da rizikujem da odem tamo i da sad tražim venčanice, da li ću naći ili ne. Tako da sam venčanicu pronašla ovde, spakovala je fino u koferče i nosila na Mauricijus. To je bila onako jedna jednostavna, elegantna venčanica, nije imala niti previše detalja, jednostavno jedan lep veo koji je onako padao do poda. A što se tiče ove svadbe ovde, tu sam se malo više potrudila i tu venčanicu mi je radio Zvonko Marković. Ja volim njegov stil i onda prosto sam od uvek negde i znala kao ako kad se budem udavala, ako budem znači, to nosila venčanicu, bit će bela, bit će sa otvorenim leđima. E onda uvek dobijate nekako neke nove ideje. I onda mi je tako palo na pamet da baš u crkvu ne mogu da idem sa golim leđima, venčanica je bila i dekoltirana. Onda mi je palo na pamet da uradimo kao još jednu venčanicu. U stvari, uradili smo gornji deo koji se kačio za donji deo suknje. Znači, radili smo posebno još suknju koja je imala onako dugačak onaj šlep od nekoliko metara. I na tu suknju se kačio gornji deo koji je bio isto potpuno zatvoren, znači dugi rukavi, zatvoreno sve. I tako sam bila u crkvi. Posle kad smo došli u hotel, onda sam skinula to, taj da kažem, znači tu neku, nije to ni jaknica, ne znam sad kako bi nazvala i tu suknju i pojavila se u skroz uskoj beloj venčanici otvorenih leđa. Predivna, predivna venčanica, a samim tim onda nekako uz takvu venčanicu je išlo i da frizura ne bude ništa nešto prezahtevna, nego više nešto onako jednostavno i kosa mi je bila puštena, navijena, neki talasi su bili, šminka proverena, to me radila moja šminkerka sa posla, Milena, i nisam tu ni morala nešto sad kao da sumnjam u to, moja najbolja drugarica frizuru. Dragi buduće mladoženje, obratite pažnju. Ukoliko se spremate da u narednom periodu uplovite u bračne vode, onda imate važnu obavezu da odaberete odelo i sve propratne detalje koji čine vaš styling kompletnim. Donosim vam par savjeta koji će vam svakako biti od koristi. Toplo vreme i sunčani dani su pred nama. Iako planirate letnje venčanje, mladoženja treba da obuče odelo u kome će se osjećati prijatno tokom cele ceremonije i u kome se neće preznojavati. Tokom proletnjih i letnjih venčanja, za mladoženje savjetujemo da pored klasičnih odela koja su uvek moderna, crna, siva i teget, mogu da biraju i odela svetlijih boja. Materijali za letnja muška odela su uglavnom pamučna, viskoza, neka tanja vuna, kao i lanena odela. Lanena odela bih savjetovala mladoženjama koja prave venčanja na otvorenom, odnosno na nekoj prirodi, na plaži, da bi se postigao nešto ležerniji stil. Naravno, bez obzira na to koje je doba godine, od mladoženjac očekuje da svojim stylingom u potpunosti isprati mladu. Toplo vreme i vrućina ne treba da spreči mladoženju da bude elegantan i na svoj najsvečaniji dan u životu. Svakako treba da bude elegantan i da isprati mladu i njen stil venčanice. Ako se mlada odluči za nešto raskošniju krinolinu i veću venčanicu, mladoženje bi trebao ipak da ostane u tom klasičnom duhu i da bira smoking, frak ili nešto iz tog baš tradicionalnijeg programa. Zanimljiva kravata ili lep kirmašna učinit će vaš izgled šarmantnim i neodoljivim. Sa
sako, odnosno celo odelo, je nešto što mi svakako predlažemo da mladoženja ponese na dan venčanja, s tim što posle nekog perioda, odnosno posle prolaska same ceremonije, on svakako taj sako može da skine i u tom slučaju je bitno da košulja bude nešto zanimljivija, da ima plastron. Za mladoženje i sve druge kojima je potrebno svečano odelo, ali i poslovno odelo koje mogu da ponesu svaki dan, ja bih uputila na našu web stranicu koju mogu da vide fotografije i gde mogu da pronađu nešto odgovarajuće za sebe, a to je www.zid2.com, kao i našu Facebook stranicu Butik muških odela Zid2, gde također mogu da pronađu odlične fotografije koje bi im bile kao vodilja i ideje za pronalazak savršenog odela za taj dan. Zamislite da kreirate prostor iz snova u kojem možete da ugostite od 250 do 850 zvanica, a mi ćemo odgovoriti na vaše zahteve i učiniti sve da vi i vaši gosti doživite nezaboravne trenutke. Hotel Holiday Inn i Bell Expo Centar predstavljaju vrhunsku uslugu i savršen prostor za organizaciju venčanja. House of White, ekskluzivne venčanice svetskih dizajnera od sada i u Beogradu. Veliki izbor modernih i princeza venčanica neće vas ostaviti ravnodušnim. Uz naš stručni tim pronađite savršenu venčanicu uz maksimalan ugođaj i zakažite vaš termin. Adresa Gočka 41. Čekamo vas, House of White. Salon muških odela Zid 2 za venčanje i sve svečane prilike. Jedinstvena radnja u Srbiji za mladoženje. Zid 2. Budite jedinstveni u najlepšim trenucima vašeg života. Tržni centar City Pasaž, Obilića Venac. Sve burme na jednom mestu. Zlatara Panić. Burme od žutog, belog i roze zlata. Zlato i keramika. Prva srpska burma i kolekcija burmi od platine. Prvi i jedini outlet burmi u Srbiji. Zlatara Panić. Sve informacije na zlatarapanić.rs. Atelijer Amo Luso je ekskluzivan salon za iznajmljivanje i prodaju ručno rađenih venčanica i svečanih haljina dizajnerke Lili Mitrović. U samom centru grada, u Gospodar Jovanovoj 43, probe unikatnih venčanica isključivo na zakazivanje. Atelijer Amo Luso čeka na vas. Jedna radnica s kraja 19. veka, jedna ljubav s kraja Drugog svetskog rata, stalno učenje, predan rad i usavršavanje, temelj su današnjoj petoj generaciji zlatara iz porodice Stefanović. Osetite duh tradicije duže od jednog veka u Zlatarama Stefanović 1886. Voditeljka se uz pomoć jedne agencije za organizovanje svadbi potrudila da svaka njena želja bude ispunjena. Nakon venčanja u crkvi, slavi je nastavljena u jednom prestoničkom hotelu, a za dobru atmosferu u tom prilikom bili su zaduženi Vesna Zmijanac i Darko Radovanović. Kako smo došli sa Mauricijusa, imali smo prosto nekih mesec dana od 29. juna do 25. jula da to sve organizujemo. Ja sam tip koji se predaje maksimalno i koji uživa u svemu tome. I onda je to sve stvarno bilo do najsitnijeg detalja organizovano. Nama se negdje sve najviše vrtelo oko crveno-bele boje. I onda tako sam imala neku belu stazu, kako smo ulazili u salu, znači hodali smo u beloj stazi, moje dve sestre su bacale crvene latice na nas, onako bilo je sve slatko i romantično. Na stolovima su bile crvene ruže, beli stolnjaci, sve bilo kao belo-srebrno sa tim crvenim detaljima. Torta nam je bila isto sa pravim crvenim ružama. Svi su se tu kao nešto oduševili jer to nisam ni ja nešto posle naše svadbe videla da tako neko napravi. Znači imali smo red torte, pa red prirodnih crvenih ruža, pa opet red torte i sve tako nekoliko spratova. Bila je slatka torta. Jedino što, evo sad sam se setila kad pričam o tome, setila sam se Biedermajera. Tu je usledilo razočarenje. Sve ostalo je bilo u redu i super i bili smo stvarno prezadovoljni čitavom organizacijom. Međutim, Biedermajer, ja kod frizera, kod moje Marije, sedim, Biedermajer stiže kući i mama me zove.
Jao, sine, eto da znaš, da te kao pripremim, da se ne iznenadiš baš kad dođeš, stigao je Biedermeier, nije baš onakav kako si ti želela da izgleda. I ja, meni samo onako, fuf, klapna. Rekao, dobro, šta da se radi, ja nisam tip koji se mnogo nervira i tako kuka i žali, šta sad, život ide dalje. I ja rekao, ma dobro, možda to i nije tako strašno, kako je mama rekao, ispričala, možda kad ga ja budem vidjela, to se bude mnogo bolje, međutim, stvarno ja dođem. Iako su odabir restorana i muzika većini mladenaca najbitnije stavke na listi organizovanja venčanja, ne treba zanemariti ni vreme, odnosno da li više odgovara celodnevna ili večernja svadba. Ukoliko se odlučite za popodnevno venčanje i ceremoniju koja će početi oko 14 časova, iskustva mladenaca pokazuju da je ovo doba dana odlično ukoliko lista zvanica nije duga i ako će gosti na svadbu povesti i decu. Ako proslava neće trajati do kasno u noć, mališanima se neće spavati i bit će raspoloženi, a to je i velika ušteda za budžet, jer u tom slučaju najverovatnije neće biti standardnog ručka sa predjelom, glavnim jelom i dezertom. Ako želite da sa prijateljima i rodbinom venčanje proslavite u večernjim satima, ova varijanta najviše odgovara mlađim parovima koji ne žele tradicionalnu svadbu, već žurku. U ovom slučaju nije potreban uobičajen raspored sedenja, jer je ovaj tip proslave neformalniji. Gosti će šetati, upoznavati se i ćaskati, a najbolji izbor jesu slane i slatke đekonije koje će biti poslužene na švedskom stolu. Kada je reč o muzici, najbolje je da unajmite DJ-a ili bend koji će svirati uživo, jer će se igrati do ranih jutarnjih sati. Većina će se najverovatnije odlučiti za tradicionalnu svadbu koja će trajati celog dana. Veoma je važno da gostima bude udobno i prijatno, pa se pobrinite da u svakom trenutku imaju osveženje.